Sad vi imate dve faze. Prva faza počinje sutra, to je ona predizborna koja neće biti nimalo laka. Režimska propaganda je već krenula, to može da biva samo gore, ti nanosi izmeta i gnoja koji iz dana u dan postaju sve teže podnošljivi. S tim se moramo izboriti, ali to je malo i stvar rutine i čvrstine karaktera, ako hoćete. A onog dana kad preuzmemo vlast, prvo što bismo uradili bilo je naravno da sprečimo, zaustavimo ono što nanosi neposrednu štetu. Kao što recimo republička vlast mora da proveri da ovo sa Rio Tintom nije smicalica od mesec dana, nego da to mora dotera do kraja, tako bismo mi u Beogradu morali da zaustavimo pre svega Lešće, Makiš, oprostite, molim vas, da zaustavimo Makiš jer to ugrožava život, da ozbiljno preispitamo liniju metroa, da bi se Beograd vratio tamo gde mu je mesto, u centar, svoj stari centar, a ne da bude dole u onoj rupi. I naravno morali bismo, to je moja omiljena ideja, da železničku stanicu vratimo u funkciju kako bismo kao velike evropske prestonice imali. To bi bilo nekako prvi koraka, ali svemu tome mora da prethodi formiranje jedne ozbiljne finansijske komisije koja će preispitati šta su oni sve radili,